U ovom videu želimo da rešimo zadatak koji glasi izračunati vrednost izraza 1 plus 3i na 2013. kroz 3 plus i na 2011. pa sve to na 2012. stepen. Dakle, za početak ja ću prepisati taj izraz, dakle i plus 3, 1 plus 3 na 2013. kroz 3 plus i na 2011. pa sve to na 2012. To je dalje jednako pre nego što krenemo da radimo ovaj zadatak. Dakle, svuda gde budete vidjeli u zadatku samo i, nastavljat ćete da ga pišete da je samo i, a ako nađete i na kvadrat menjate sa minus 1, i na treći menjate sa minus i na četvrti se menja sa 1. Dakle, cilj nam je da bi smo ovaj zadatak što više uprostili, začunali vrednost izraza, da namestimo da nam ovi i-ovi budu i na četvrti pa na neki stepen. Pa da krenemo tako da radimo, dakle imat ćemo ovde 1 plus 3 i, a da vidimo ovaj stepen 2013 kako možemo da napišemo. Ajmo to 2013 da podelimo sa 4. 20 podeljeno sa 4 može 5 puta, 5 puta 4 je 20, spuštamo jedinicu, 1 podeljeno sa 4 je 0, 0 puta 4 je 0, spuštamo i trojku, 13 podeljeno sa 4 može 3 puta, 3 puta 4 je 12, dakle imamo ostatak 1, dakle količnik je 503 i ostatak 1, pa ću ja taj broj 2013 da pišem kao 4 puta 503 plus 1, a dole ćemo imati 3 plus i na 2011, pa slično 2011 bi moglo po ovom principu se napiše kao recimo, ako bismo ga delili sa 4, dobio bi se količnik 502 i ostatak bi bio 3, znači bilo bi 502 puta 4 plus 3, tako da možemo da napišemo umjesto ovog 2011 da pišemo da je to 4 puta 502 i plus taj ostatak 3 i sve to na 2012. stepen. To je sada dalje jednako. Ovo možemo da prepišemo, bit će 1 plus 3. Ovo sad rastavljamo. Dakle, prvo rastavimo da nam bude i na 4 puta 503 i puta i na prvi kroz 3 plus i na 4 puta 502 puta i na treći, pa sve to na 2012. stepen. To je sada dalje jednako. 1 plus 3 puta, a ovo možemo napišemo kao i na četvrti, pa sve to na 503. A i na 1 pišemo kao i kroz 3 plus, ovo takođe pišemo kao i na četvrti pa na 502 puta, a i na treći menjamo sa minus 1, dakle, minus i, ovo sam napravio grešku, minus i, pa sve to na 2012. To je dalje jednako 1 plus 3 puta i na četvrti je 1, i na četvrti menjamo sa 1, dakle bit će 1 na 503 puta i kroz 3 plus, opet ovdje i na četvrti je 1, dakle bit će 1 na 502 puta minus i, pa na 2012, dakle dobijamo da je to jednako 1 plus 1 na 503 je 1, kad pomnožimo sa trojkom dobije se trojka i puta ovo i, dakle 1 plus 3 kroz 3, 1 na 502 je 1 puta minus i, to je minus i, pa na 2012, dakle dobili smo da je to 1 plus 3 kroz 3 minus i na 2012, sad ćemo to da racionališemo, znači imat ćemo da je to 1 plus 3 i kroz 3 minus i, pa množimo sve to i u brojocu i u menjocu sa 3 plus i, pa na 2012, to je dalje jednako, ovo možemo čak, ajde, povezat ću ovako odmah tu razumačku crtu i stavit ću zagrade da uprostimo ovako jedan korak,
dole dobijamo razliku kvadrata, dakle to je jednako 3 na kvadrat minus i na kvadrat, a gore množimo svaki sa svakim, znači sa jedinicom ćemo prvo množiti trojku i, 3 puta 1 je 3, 1 puta i je plus i, a sada sa 3 množimo trojku i sa 3 množimo i, pa će biti da je to plus 9i, dakle 3 puta t je 9i, plus 3 puta i je 3i na kvadrat, pa sve to na 2012. I to je sada dalje jednako, dole imamo 3 na kvadrat je 9, minus i na kvadrat menjamo sa minus 1, dakle bit će 9 minus minus 1, a gore imamo i 9i, to je 10i, imamo ovu trojku, dakle to će biti plus 3 i plus 3 puta i na kvadrat menjamo sa minus 1. Zatvaramo zagradu, pa sve to na 2012. stepen, to je sada dalje jednako 10i plus 3, 3 puta minus i je minus 3, a dole imamo 9 minus minus 1, to je plus 1, pa na 2012. to je dalje jednako, ovde možemo da anuliramo plus trojku i minus trojku, i ostaje nam 10i, a dole imamo 9 plus 1, to je 10, pa na 2012. možemo sada ovde da skratimo desetku i desetku, i ostaje nam i kroz 1, odnosno samo i, dakle i na 2012. To je dalje jednako, 2012 može da se podeli sa 4, i dobija se 503, i bez ostatka. Znači to možemo napišemo kao i na 4 puta 503, odnosno to i na četvrti pa na 503, a i na četvrti je 1, dakle to je 1 na 503, a 1 na 503 je 1. I to je rešenje ovog našeg zadatka. Nadam se da zadatak nije bio težak i da vam je jasno bilo kako smo ovo uradili. Ako imate bilo kakvih pitanja u vezi ovog ili bilo kog drugog zadatka, možete da nam postavite pitanje u komentarima ispod ovog videa. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal, da lajkujete ovaj video i da podelite sa vašim prijateljima. A mi se vidimo u nekom narednom klipu. To bi bilo sve za sada. Hvala vam na pažnji. Pozdrav!